Molim me, onog mladića što oko lica Edin kaže, dođi do hladnjeće, molim te, što piće nosiš. Eno Žuje, eno borbeno sudara između Mrkija i... O Ringo, Ringo! Polako, šta... Nemojte slaviti, molim vas! Ulazite u arenu, kike si rekao kraj. Sad jesi. E vidite, to ne valja. Molim vas. Pa nemojte slaviti i gledajte Kiketa prvo, molim vas. Kad kaže Kike kraj, znam Tukići, nije podigao bio ruku. Sad jest, gotovo je. Ali od uduće, gotovo, ovaj Heran kaže isto tako, jel tako Kike? Ja pratim Kiketa i neću proglasiti pobjednika, možete slaviti koliko hoćete. Dok Kike ne kaže kraj, ne pokaže meni koji je Big pobjedio. Kakavinci, ostali, pozdravimo braću Tukići, pozdravljenim aplauzom, tako je, pozdravimo i, tako je, više sreće drugi put, Edisu i Keni, vidimo Stipa Bilandžija sa svojim Mrkijem i Pena mi samo piše, ja mislim da je Draženko Pena sa svojim Ronaldom.